Orkestra Dejana Jevđića iz Užica poželao vam je dobrodošlicu u ovu Šarenicu. Inače, najgledaniju emisiju u nedeljnom, ovom prepodnevnom terminu. Dobar dan ili dobro jutro, zavisi kako kome. Ja sam Slobodan Šarenac, ova emisija najgledanija između toga, između ostalog, zato što ima i visinu, a ima i lepotu i pamet, to je Ana Babić. Ja rekao, a ima i težinu. Pa ima, ima i težinu. Dobar dan. I od mene, Trubački orkestar mi je poželeo, u stvari ovom Đurđevdanskom pesmom, srećnu slavu svima koji danas slave. Čestitamo i mi u ime cele Šarenice. Slavit ćemo danas, imamo dobru muziku, dobre priče, dobre pevače. I kažu običaj, danas se sreću zima i proleće. Za početak gledamo priču o Svetom Đorđu. Sveti Georgije ili Sveti Đorđe rođen je u Kapadokiji. Bio je rimski vojnik u gardi cara Dioklecijana. Mučenički je stradao tokom progona hrišćana jer nije želeo da se odrekne svoje vere. Na freskama i ikonama često se prikazuje na konju kako ubija aždaju koja simbolizuje mnogobožačku silu koja je proždirala hrišćanske žrtve. Ženska prilika koja se uočava na ikonama je carica Aleksandra, koja predstavlja mladu Hristovu crkvu koju je Sveti Đorđe izbavio od aždaje, nakon čega je ona dobila slobodu da se razvija. Ovaj svetac, kome su posvećeni brojni hramovi, zaštitnih mnogih država i gradova u Evropi, pogubljen je na današnji dan 303. godine. Đurđevdan je najveći prolećni praznik i jedna od najčešćih slava kod Srba, po broju porodica čije zaštitnik je na četvrtom mestu. Ti si ko ja, duša podosta.
Bravo, pevao nam je Beki Bekić, kasnije ćemo pričati sa Bekijem. A sada prelazimo na slikarstvo i odmah mi interesuje da li su ove slike nastale specijalno za emisiju, jer vidim tu motive šarenice. Pa iskreno da budem vezano za šarenicu, a vezano za neku vrstu nasljeđa prošlosti, izazvano jednom situacijom, sticajem okolnosti, kada sam se kretao ulicom, video sam, nažalost, bačen ćilim i rodila se ideja da pokušam da delujem na posmatrača onoga koji gleda, da zaštiti ono što ima. U međuvremenu ovaj ciklus broji oko 40 slika, imao sam 3 izložbe do sada. Sada je trenutno izložba u Galeriji Narodne banke Srbije, 40 slika su tu. Tako da doživeo sam to što sam želeo, to sam doživeo kada su ljudi dolazeći na izložbu prilazili mi i među ostalog jedna gospođa koja je došla, kaže, ja o svakom času vratili ste me u neko prošlo vreme. I zato nasleđe prošlosti, mi to tako se zove izložba. Dok smo slušali Bekija, šta ste mi rekli, marama šarena, na Vranje vas vuče. Ja kažem, dok sam slušao, sticam okolnosti, dolazim iz Vranja, naježio sam se sve kad sam čuo pesmu, nalazići se ovde u prostoru svaka časa, upravo je ovo. Samo bih želeo da kažem da je ovo tehnika ulje na platnu. Znači, i pored toga što neko komentariše da je to konac. Da, kao konac, upravo tako. Kao da ste vezli, kao da niste slikali. Tako je, meni je dozvoljeno takva tehnika koju posedujem da upravo se igra malo na ovaj način. A u suštini gledano, malte ne, kompletno slike su kompletno sa nekim oštećenjima. Nisu kompletni ćilimovi upravo iz tih razloga. Mito, vi ste član Saveza profesionalnih umetnika Moskve. Upravo tako. Šta to tačno znači? Hotela Moskve u Beogradu ili one velike? Ja sam član Saveza profesionalnih slikara Moskve, zahvaljujući likovnim kolonijama na kojima sam se družio. I iskreno budem, biće vrlo brzo predstavljena i ova izložba u Moskvi. Ako ste gladni, svidjet će vam se sledeća naša priča. Ja čuvam strah. Znamo ko je gladan, da. Pa vreme za jedan lep recept, što da ne. Domaćica Ljiljana iz okoline Aranđelovca priprema nam jelenske šnicle na lovački način. Danas će mi u pripremanju jelenskih šnicli na lovački način pomagati moj rođak Nikola. On će pripremati šampinjone, ja pripremam vrganje, a meso koje se sprema mora da odstoji u pacu. Neko stavlja u marinadu od vina, sirćeta, povrća. Ja volim da stavljam senf, malo bibera i soli. To je moj recept. Ja sam to sve odradila i sad je već vreme da se one termički obrade. Nikola, sada molim te svaku ovu šniclu na tankoj masnoći sa jedne i sa druge strane po minut. Da samo uhvati koricu i idemo dalje. Svaka se jelenska šnicla prvo na tankoj masnoći ispeče sa obe strane. Onda se spakuje u zemljani sač, poređa se, a u masnoći u kojoj se ona pekla se povrće isprži i onda se zalije belim vinom sa još začina i onda se to krčka najmanje 2-2,5 sata. Sada u izdinstane pečurke šampinjone i vrganje i povrće, šargarepu i luk ubacujem kiselu pavlaku i belog vina da bi dobilo malo kiselosti i da bi se meso bolje izdinstalo u saču. Sada je ovo gotovo i mi ćemo ovu smesu preliti preko jelenskih šnicli i staviti da se zapeku. Moram lagano i vatri. Ne treba da se meša ništa, one se lagano krčkaju,
2-2,5 sata, možemo samo neki put pogledati, ali nema potrebe, bitno je vreme i one će biti gotove. Tiže i sač, ali se puši, pravo iz Rerne. U Šarenici ste gledali uvek odlične recepte i uvek smo pričali o dobroj hrani. Međutim, iako imamo jednog momka koji brani čast Jamie Olivera i svih čuvenih kuvara, ovoga puta mi, muškarci, ćemo da prepustimo damama priču da pričaju o hrani. Kakav si uvod napravio, čoveč. Evo, direktorka ne može da veruje. Direktorka ugostiteljsko-turističke škole iz Vrnjačke Banje, Jelena Čeperković. Neću još da čestitam jubilej, ovo je negde u susret. Koliko? 70 godina škole? Da, iduće 2019. godine naša škola iz Vrnjačke Banje slavi 70 godina svog postojanja. Direktorka, šta ste nam za danas spremili? Kakav je bio domaći zadatak ovde za učenike i za nastavnike? Domaći zadatak je pre svega vas da fasciniramo svojom hranom, odnosno to je jedan deo vežbi koji mi redovno izvodimo, odnosno svakog dana u kabinetima škole. Upravo tako praksa. Učenici su se juče delimično pripremili jutro s rano to da bude ovako sveže, doneli kod vas da prezentujemo ono što mi u stvari radimo u Vrnjačkoj Banji. U školi, naravno. Evo da nam kaže i nastavnica Nevena šta mora da bude na trpezi u Vrnjačkoj Banji. U Vrnjačkoj Banji u stvari dolaze gosti, podeljene su dve grupe. Oni koji dolaze zbog lečenja i gosti koji dolaze zbog odmora, naravno. Tako da i naša trpeza što se tiče toga podeljena. Uglavnom imamo dosta vrsta sireva, recimo je ovdje razna vrsta mesa. To će nam bolje malo učenici naši obrazložiti. Proslediti mikrofon slobodno. A prosto, eto, da kažem, mi samo gledamo da ta tradicionalna jela onako malo na neke modernije načine serviramo. Eto, taj neki akcenat malo. Evo jedan kontrolni sad, naravno, brzinski za njih, usmeni. Propitajte ih slobodno. Ovdje imamo spremljene korpice od testa, također imamo goveđu pršutu kao i knedle punjene sa sunjim šljivama. Imamo razne vrste kanapea, imamo rolovano pileće belo. S obzirom da smo mi kuvari, mi smo vam pripremili malo voća. To kad se najedemo pa da detoks. Malo. I koje predmet imate tamo? Imate predmet mešanje kašikom, radijačom, čime? Da. Ozbiljno pitam. Kakvi su predmeti, stvarno? Odlični. Odlični? S obzirom da imamo odlične profesore, onda... O, kako je, znači, odobiću pet u školi zbog ovoga, sigurno sam to. Koliko treba da se spremi ovako jedna trpeza, da se aranžira? Pa, otprilike možda nekih 2-3 sata. Treba. Ako nas ima malo više, onda i pre. Direktorki, to je umetnost. Moram da je karneval hrane, ali imamo mi još jedan. Jel imamo karneval? Pa nego šta? E, dobro. E, sad ćete vidjeti prilike posle ovog karnevala hrane, kako izgleda jedan pravi karneval iz Vrnjačke Banje. Da, da. I zovu se, kako se zovu? Samba Batukada. To je, igraju. A Mantok Samba Show. Pa show. Se zovu, ne vidimo. Boga mi, letelo je i perje u Šarenici. Imamo tu i naše goste koji su sastavljeni od ogledala. A pošto imamo Batu, gledalo i Seku, gledalo na moja Seku da pitam, ogledalo moje najljepši na svetu, koje je? Ona je rekla da, ja sam dobro. Ana, izvoli. Da, pa sve je ovo Vrnjačka Banja i karneval i hrana i danas su nam prijatelji iz Vrnjačke Banje u Šarenici i tek će da leti perje. Stigla nam je jedna srna, tu je i ođila, ali reklame pre svega. Chumi, dama, chumi, dama, tus
se kedi e mi rodi că la mirov tu ne cinesa e ne cinesa srmiște sa tu cama moja ciganička moja smogljanička moja lukavočka ljubimaja moja ljublju ja pesinku ljublju ciganičku i ne zabudu tvoji čorni glasa когда у табору тихонько подъезжай и лише бог коляска заскрипит мое сердечко тихо замирай Же ты шилишь, песенка звучит, моя цыганочка, моя смоляночка, моя лукавочка, любимая моя. Люблю я песенку, люблю цыганочку, и не забуду твои черные глаза. Гитару слышу, ничего ли как во сне Со мной и негов, и сердце сомневится Пою песню, и как то рехне Моя цыганочка, моя смотляночка Моя луковочка, любимая моя Люблю я песенку, люблю цыганочку И не забуду твои черные глаза Ай-да-ра, ай-да-ра Ай-шалала, романа косило Ja moram sad ovaj moment da iskoristim. Hoćemo da se poklonim. Anuška, prevedite mene, što slučilo se u ovu pjesmu? Jedna ciganačka bila u jednoj pjesni, da. Da. Ništa, ja Prvo, sveg... mnogo vam hvala što ste došli i još jedan veliki aplauz. A... Slobodno. Da te upoznam. Ja od ruskog znam Dinamo iz Moskve i Sankt Petersburg i ostalo. Ciganačku, ciganačku svi da. Znaju. Kao što su svi znali, kao što još uvek znaju Sanju i Dašu. I u pesmi, kako kažu, Dašo, ja nikada ne zabudu tvoji čornije glaza. Nikad neće da zaboravi njene crne oči, pa Sanjine i Dašine svojevremeno isto mnogo njih nije moglo da zaboravi. Hvala. Živi taj ljubav. Još uvek, ne sve vremeno, još uvek. Kako ste? Odlično smo. Hvala na pozivu i drago nam je što baš na današnji dan, na Đurđevdan, smo gosti vaše emisije. Nego šta, slavimo zajedno. Imam pitanje šta je novo, šta se dešava, šta radite, gde nastupate? Nastupamo gde god nas pozovu. Radimo koncerte. Od početka godine smo imali koncert u Srpskom narodnom pozorištu. Krajem prošle godine smo imali u Lisinskom u Zagrebu, u Mariboru. Ovdje smo želi Smederevo, Kragujevac, sad najskorije i tako. A neki planovi novo gdje još mogu ljudi... Pa nešto preko leta, neki festivalčići i tako. Da. Dašo, ja ne znam za tebe, u stvari ne možemo ni da ti vidimo ruke od tih slojeva odeće. Ja sam se naježila, kao i uvek uz odjelu. Šta je to, Dašo? Koja je to emocija? Nezadrživo nešto, pa verovatno i neopisivo skroz. Emocija koja god... Emocija sa velikim E. Samo da je prava. Kada je ne skloniš, može da bude i radost, može da bude tuga, može da bude ljutnja koju možeš pretočiti u muziku i umetnost, a ona te onda izleči. Samo ako je pokažeš, iskažeš, ako je ne kriješ, ako je ne maskiraš. A vi to tako dobro radite. Eto, hvala. Hvala. Gledat ćemo vas i slušati pre svega još u Šarenici. Idemo malo do naših prijatelja iz Vrnjačke banje. Sad ću da vam sredim da nastupite u Vrnjačkoj banji neki put. Tako je. Imam vezu. Dođi, dođi, Ivan i Mina su tu. Ja ću s ove strane. I pošto je sve tako danas romantično, a takva je i turistička ponuda Vrnjačke banje, Mina, verovatno nema potrebe da vas pitam šta da obiđemo, nego odakle da počnemo. Jefte, evo, upravo to je najčešće pitanje koje nas pitaju, odakle početi. Odgovor na to pitanje ne postoji, zato što Vrnjačku banju treba istražiti. Odakle god da počnete, verujem da ćete uživati. Eto, mi imamo jednu malu preporuku, definitivno započeti na mostu ljubavi, na čuvenom našem mostu ljubavi. Tu su katanci. Jeste, tu su katanci, tu na parovi zaključavaju svoju ljubav i bacaju ključiće. Zatim nastavljamo parkom. Naš park je jako lep, jako zelen. Mi čak imamo 23 mostića koje se nalaze u samom parku, tako da šetnja prijatna i duga. Lekoviti izvori, to je... Naravno, lekoviti izvori se nalaze i u samom parku. Zatim Japanski vrt i naravno završavamo sa zamkom kulture Belimarković. I verovatno sa staklenim ljudima. Ivane, moram da vas pitam ko su Slobodanovi Trubanovi. Ovo je najsjajnije društvo koje smo ikad imali u Šarenici do sada. U proteklih više od
dva meseca. Jel sme da ih zagrli prvo da vas pitam? Naravno, naravno, da se da ih sajte. Zagrli ih, slobodno. Ogledalce, ogledalce. Ko su oni, Ivane? Pa, mi smo evo danas iskoristili priliku da predstavimo Banju Malom ovde kod vas. Sve su ovo prijatelji Vrnjačke banje i prijatelji banje u godini jubileja. Naime, 2018. godine je godina jubileja. Vrnjačka banja slavi vek i po organizovanog bavljanja turizmom i mi smo ponosni na to. I evo, tu smo danas i da malo o tome pričamo. S tim što je to jedan od najstarijih i najdužih tradicija bavljanja turizmom u ovom delu Evrope. Tako da je to nešto što Srbi i nama daje vrlo na ponos. Mina, izvinjam se, samo mikrofon za trenutak vaš, dok vi date Ani beđ. Hoću ja beđ da imam kao i svi vi. Ja hoću da pitam naše prijatelje u staklu, u stvari u gledalima. Prvo ovu damu. Dobar dan, kako se vi zovete? Dobar dan, zovem se Jelena. Kako vam je unutra? Pa onako, malo vruće. Malo toplo. A vi, prijatelju? Ja se zovem Nemanja. Nemanja, kako ste pili vodu da objasnimo publici ukratko? Bili smo snalažljivi. Dobro, hvala Mina za vaš mikrofon, izvinjam se. Jer mogu ja da dobijem taj jedan beđ koji slavi koliko godina? Naravno, 150. 150 godina Vrnjačke banje, bravo. Ivane, dođu gosti u Vrnjačku banju i kakve su im želje? Šta požele? Požele prvo da se oporave, pa onda da vide sve što banja nudi. Mi smo, evo, danas postali jedna moderna Vrnjačka banja. Banja je trenutno jedno od najvećih gradilišta u Srbiji. Nacionalni centar za vaterpolo, 6 novih hotela sa 4, 5 i 5 plus zvezdica. Jedan izuzetan program koji smo osmislili za svako ko dođe u Vrnjačku banju. Sve je to prepoznala država i hvala njima i Ministarstvu turizma, trgovine i telekomunikacija. Vrnjačka banja doživljava novu mladost i ovo što sada se radi je za sledećih 150 godina. Ovo je prvih 150 godina. 150 bilo. Da, da. Dobro. Igra se i folklor u Vrnjačkoj banji. Igra se i tekako. I u okolini Vrnjačke banje. Slobodane, jesi Htio sam samo da kažem da mi sačuvate jedno mesto u banji kad pojedem sve ovde što ima na stolu, oporavak. Da onda dođem kod vas na oporavak u banju. E da, a pre svega toga, KUD Sveti Sava, Gračac i igre iz centralne Srbije. Thank you.
Hvala, hvala. Šareni, gde si? Evo me, samo da završim nešto. Samo da ogledalce da... Ogledaš se stalno. Da, da, ali moram da udarim sjaj. Vrhunski sjaj. Dođi vamo nešto sija iz ovog ugla srca raznih veličina i boja. Sa nama je Đorđe Petrović, majstor za srca, ali za liciderska srca. Licider, Đorđe, se tako kaže? Licider, tako je. To vam je zanimanje. Vi ste licider. Da. I to je važno u Vrnjačkoj banji. Najmlađi majstor u Srbiji, mogu reći, jedan od najboljih. Pa da vas pitam koliko imate godina? 22. Između 29 i 40. Prolećem budućnost, gledam u dlan, svakoga dana sve više napredujem. Đorđe, kad ovaj momak pokloni devojci licidersko srce, a to znači da joj poklanja i svoje srce. Da, nekada je to značilo, kada devojka primi licidersko srce, značilo je da je vere, da se uda za njega. Da hoće. Da hoće, da hoće. Dobro, vama je u porodici, u stvari, licidersko nije? Ne, ja sam samog, što je interesantno. Obično se nasleđuje sa kolena na kolena, ja sam samog. To je interesantno, onako, to je bio onako jedan dug proces. E, kako se to dogodilo? Dug proces, 4-5 godina, jedan fakultet dobar da se završi, da se uđe u recepturu, tehniku koja je jako zahtevna, to je meni pošlo za ruku. Bravo, da, deluje kao da je jednostavno i da može svako, ali koliko vam treba vremena, recimo, za ovo najveće ovdje? Dug je proces, 10-15 dana treba da se dođe do jednog liciderskog srca, znači to se peče. Samo, dajem Slobodanu, ali u fusnoti piše da sam... Suprugu, tvojom moju suprugu, da objasnimo da je ovo samo što sred emisije. Tako je, voli. Hvala, evo, jao, divna si. Dug je proces, znači treba 10 do 15 dana da se dođe do jednog liciderskog srca, to se peče, pa se suši 5 dana, pa ide na farbanje u tu osnovnu crvenu, uglavnom crvenu tradicionalnu boju i to se suši opet 5 dana i na kraju dolazi na red ovaj najljepši deo ukrašavanja i to se suši 2-3 dana, znači 10-15 dana treba. Da, ja kad sam bila mala, ja sam uvijek žela da pojedem licidersko srce, nikad mi nisu dozvolili. Da li se licidersko srce jede? Nekad su mogla da se jede. Nekada su mogla, ovo je isključivo sada suvenir, onako, suvenir, poklon, radimo puno kao za svadbeni poklon, to je jako lepo i za firme. Dobro, koje su manekenke nosile vaše liciderska srca? Napravili smo jako lepu saradnju sa našim dizajnerom George Stylerom, Đorđe Tamburić inače, i naša liciderska srca se... Znači vi ste George Petrović. Dobro. To je Đorđe. Pa Đurđevdan je vađa. Baš tako. I naša liciderska srca se pojavljaju na svim njegovim modnim revijama, na nedelji modi u Beogradu, nedelja modi u Holandiji, London Fashion Week, na što smo jako ponosni. Bravo. Odlično. Bravo, Đorđe. I na sve strane sveta odlazi. I mi smo dobili... Ne, ja sam došao da najavimo naš sledeći kratki prilog koji će pogledati. Da, da. Radio televizija Srbije i Šarenica. Čekamo vas 20. maja, naravno, ispred Skupštine, ispred gradske dvore, tako deše. Ispred Skupštine grada. Skupštine grada, da, u Beogradu. Na onom kolektivnom venčanju radit ćemo uživo emisiju odande. Venčavaće se parovi, prijavljujte se, vidjet ćete broj telefona. A ovo je naša... I biće nam puna srca. Liciderska srca, liciderska srca Šarenica. E, sad aplauz. Da, može. Bravo! Kako radimo, po komandi. Ajde, prilog. Manifestacija Kolektivno venčanje i ovog maja okupit će stotine parova iz svih krajeva Srbije koji će sudbonosno da izgovoriti u Skupštini grada Beograda na svečan i jedinstven način, pred televizijskim kamerama, uz kumove, rodbinu, svatove i brojne goste. Prijave za venčanje i snova na telefon 063 8833 220. Rekli bi nekad u mladosti da su mnogi od nas bili poznati kao lovci na jelene. Videli smo i onu jelensku šniclu. A mnogi hoće se prenetišu pa da budu lovci na crna langu. Evo je za vas jedan beđ. Samo još malo. Da. Ovo vas vadi. Evo i od mene. Lovili smo srca, ulovili smo crnu langu. Izvolite, dobar dan i dobrodošli u Šarenicu. Hvala. To su vam dva ordena od nas. Divna, divna dva poklona. Volim Vrnjačku banju. Pod broj 1, pod broj 2. Izgleda da ipak ima nade za mene. Malo sam se uplašila obzirom na onaj tamo repertoar klope. Neki rođak mi je završio u loncu, pa neko da obriše mi. Pa nije sve jedno. Ali nismo mi započeli još uvek lov na srne. Dobro. Ali vi jeste. Vi jeste. Pa jesam, bolje ja da krenem nego drugi da krenu. Shvatila sam, bar mi se učinilo da nas je malo ostalo, ko velim da zaštitim ovo vrste što je preostalo. Tako da kopitari svih zemalja ujedinite se.
Osim toga, izvinjavam se, da, pričamo zapravo o mojoj predstavi, ali samo da kažem srećna slava domaćini. Tako je. Dozvolite. E da, sad možemo na kopitare da se vratimo. Bilo je to kad sam imala 3 godine. Hvala što ste bili naša gošća, doviđenja, prijatno. Završili smo ovaj segment. Na vašaru u Vrnjačkoj banji. Da, da, da. Ja sam otišla, nisam znala šta će da se desi. Monodrama. Stvarno očekujete od mene ozbiljno da pričam posle gulaša i kopitara. Dobro, dobar dan. Moje ime je Srna Lango. Ja imam nekoliko dijagnoza. Jednu od tih dijagnoza upotrebila sam da napravim monodramu u pozorištu Slavija. Nadam se da ćete gledati. Ja sam čula da ćete svi kolektivno doći s jeseni kad se vrati na repertoar. Lažu ljudi odavde neki, ali dobro, mislim da je govore istinu. Ali ja sve verujem. Govore istinu. Ja sve verujem. Hoću da verujem. Zašto da dođemo? Šta da vidimo? Zato što se ne pravim pametnija nego što jesam, za razliku od mnogih. Zato što ne garantujem ništa. To je dobro. Zato što se dosta sirota trudim. Moja kopita su zaglancana za tu scenu. Pevam poneku baladu ili šansonu ili kako god se zvale, koje bi mogle ponovo da vam se svide, jer vam se već sviđaju, kao na primer Piši mi, kao na primer Sva moja lutanja su tužna, ali ne bude do kraja toliko tužno u tome što ako zbog bilo čega zaista neko želi da dođe, onda će doći zato što su mi šapnuli i prijatelji i neprijatelji da se odlazi jako relaksirani sale posle cele priče. Ja sad šalu na stranu, mislim to veliki uspeh. To što su ljudi nekako nasmešeni. I neće vidjeti nikakvu Srnu Loncu da budu... Ne, nećemo se kuvati na sceni. To ostavljamo stručnim ljudima. Da će se kuvati neke odluke, neki položaj, nova generacija, stare teme? Pa, kuvaju se ti neki blamčići o kojima pričam sa publikom. Uključujem publiku... E, to je jako zanimljivo. Da, uključujem publiku u svoje veče. Pitam ih da li su nešto bolje shvatili od mene, na primjer, pošto ja nisam ništa shvatila o ovom svetu oko nas. I kad sam shvatila koliko ništa nisam shvatila, pomislila sam da je vreme da to priznam javno i za sad to funkcioniše. Imam utisak da se publika i ja dosta dobro razumemo. Imam i utisak da ni drugi ne razumeju baš previše. Pa mi je malo laknula. Pa ste im rekli da je to okej? Da, pa mi je malo laknula i oni su meni rekli da je okej. Pričam o tome kako sam mislila sa 3-4 godine. Hoćete izbaciti ovog malog iz zadnje klupe, molim vas. Tiše, razredna, kaže da ćutimo. Ne, ja vas lepo molim kod direktora posle časa i da dovedete roditelje na razgovor. E, to kao pozorište, ali ima toga da se upravo tako se igramo i za vreme ove, zove se verovatno zabavne večeri. Naime, sa 3-4 godine sam pomislila da znam nešto i o ljubavi. Ispostavilo se, pošto svi jako brzo beže od mene, da ne znam ništa ni o ljubavi. Zato su ta kopita važna. Moramo neko kopito sačuvati da bih mogla da idem za ljubav. Jedno pitanje, je li monodrama najteža u glumi? Mnogi su pričali da je to najteže. Meni deluje onako da nije, jednostavno nije lako. Pa nije sigurno nešto za čim tek tako kreneš, istini za volju. Bar u mom slučaju, a koliko znam i kod kolega je ista situacija, zapravo ti se opredeliš za ovakav posao zato da bi se sa nekim gledao na sceni i razmenjivao sve ono što se dešava na sceni, a u situaciju u kojoj ostaneš sam na sceni, pa nije idealno. Dogod ti se ne desi publika koja pristane, iako dođe... Da učestvuje, a? Da, dođe sa išijadikusom, dođe sa decom koje su u pubertetu, dođe sa šefom koji ono zove preulaska u salu. Dakle, logično, i ja i publika dođemo potpuno razbucani. E, zato se desi onda dobra stvar kad vidiš da... su kao poletni, da, poletni posle te večeri, jer i ja nisam mislila da je najbolje što mogu za sebe da smislim monodrama, ali da, ipak je dobro. A je li to muški posao? Ili nema veze? Ne znam, ja sam i muško i žensko, kad sam šta, ja više ne znam. Pitam vas, zbog naredne naše priče vas pitam, koju ćemo zajedno da pogledamo. Ja sam mislila možda još malo o mom detinjstvu da razgovaram. Da li vole glumci rakiju? Da li Srna? Ne, ne voli li vole?
crna, umeđu vremenu pije, nježno ceni rakiju. A u predstavi ste nekad pili ili pravili rakiju? Ne, ne, ne. Ja sam od onih koji ne smeju pred predstavu ništa. To strašno. A tokom predstava ako imate neku ulogu takvu? Pa onda foliram da je pijem, ne smem. Ne smem zato što malo ne umem, kako bih rekla, da... Da se dozirat. Ne umem da se doziram. To znam o sebi. Toliko sam shvatila i onda sačekam da uživam posle predstave. Ali super je što vi sve priznate. Valjda zato izađu srećni. Pa da, mislim da su ljudi u šoku koliko im toga priznam u toj monodrami. Prvo im ne bude dobro 5 minuta. Pomisle, ok, ovo je previše tereta za nas. Sad ćete vi vidite šta je nama jedna gospođa priznala, da vidite to. Da, da, da. A mi smo ovaj prilog nazvali Baba peče rakiju. U stvari, ta gospođa je sama to za sebe rekla i muški posao za jednu damu. To gledam. Jel važi u Srbiji ono da ako su muškarci dobri kuvari, žene mogu biti dobri proizvođači rakije? To je kod nas nepoznanica, ali ja dokazujem da im u tom pariram i proizvodim dobru rakiju. Kako vas ovako posmatraju konkurenti, a najčešće su oni muškog roda? Pa ja mislim da će to da bude iz godine u godinu. Kvalitetom dokazujem da sam rame uz rame sa muškim. A upoznali ste i nekoliko žena koje proizvode rakiju pored vas? Znam Danu koja pravi odavno likere, isto se zove Dana. I znam, u stvari rekli su mi za jednu ženicu iz Čačka koja je krenula da proizvodi rakiju. Pa možemo da pozovemo ovim putem ako gleda emisiju da se javi. Da nam se javi, da. Tako je. Bilo bi mi drago. Ova sjajna žena se 2010. naoružala znanjem i priznanjem Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu i muški upustila u posao. Put od polusirovine do ambalaže sa etiketom, kaže, nije lak, ali se zato njene rakije danas služe u hotelima u Vrnjačkoj banji i Aranđelovcu i tako dovode goste iz čitavog sveta baš ovde, gde priča počinje. Danina vesela mašina nekako uvek privlači i turiste iz celog sveta, pa kad se ovde peče i kad je radna atmosfera, nije prazna. Nije prazno, dobrodošli vi u radne prostorije Baba Dane i kod moje vesele mašine. Obično ima pesma Peče deda rakiju. U ovom slučaju je Peče baba rakiju. I imam goste sve više iz dana u dan. Vole da vide destileriju, kako se proizvodi rakija. I uvek volim da im objasnim taj proces proizvodnje i dobijanje te naše vesele kapljice. I pogotovo Evropljanima je posebno zanimljivo jer kažu njima je tamo zabranjeno da proizvode rakiju na ovakav način i mi Srbi kad uđemo u Evropsku uniju nećemo moći da radimo ovo što radimo. Ali to je istina ili nije? Mislim da nije istina, da ostaćemo mi i dalje da proizvodimo rakiju, ali moramo se registrovati kao proizvođači rakije i dalje ćemo mi proizvoditi rakiju i to kvalitetnu rakiju naše Srbije. Kajsi otkupi u Čačku, ona se peče prva. Slede Viljamovka i šljiva, pa čuvena dunja iz Stavnika. Jesen zato ovde nosi posebnu čaroliju tradicije. Dana je baka i majka 3 sina, poštanska službenica, tehnolog koji zna šta hoće i primjer u svom selu. Beki Bekić je sa nama i dalje u Šarenici. Mogu da vas pitam zbog ovog priloga, pečete rakiju ili samo ste bolji s druge strane kao ja, kao degustator? Ne znam da pečem, ali znam tako dobro da popijem. I onda kažete, dobra, da, domaća. Da, da, da. A meni je uvek bilo interesantno za vrste, kažu što je dobar venac. Ali ne, interesantno, uvek volim da popijem čašu dve, ali onu jaku, do 22 ona grada. Ne znam ni koliko grada ima, ali dobra je. Ili 52 ona stepena. Ja kad uvijek dođem kod nekoga, ne mogu čoveka da uvredim, kažem, mnogo je dobra rakija, kako vi ovo pečete, koliko venac ima dobra. Pa na Đurđevdan, kad je, kažem, slava domaćine sa rakijom, ništa bolje toga nema. Beki, kako drugačije nego pesmom da čestitamo danas svim domaćinima? Svim domaćinima želim sve najlepše, mnogo zdravlja. Posebno da pozdravim i da poželim mojoj komšinici Dobrojević. Oni danas slave. Evo, čestitamo. Sliku tvoju ljubim, to slušam. Zvolite. Vatrom pode
Dalje sa emisijom, a ja moram da vam ispričam jednu anegdotu pre neki dan iz redakcije. Ja uzem knjigu Luka Karadžuleski, Emocija, drugo izdanje, i kažem Ani, Ana, daj da ja to pročitam. Kaže Ana, nemoj, nećeš razumeti, da ja ću, ja kažem, otvorim prvo stranu, piše sve i ovo iskreno, zato možda nećeš razumeti. Ja kažem, Ana, izvoli knjigu, neću ovo ništa shvatiti. Janči? Dobro, nije bilo baš tako, Luka, nema veze. Nije bilo, ja okrenem sve naopako. Da, mislim da je Luka najmlađi pisac koji je do sada bio u ovoj našoj šarenici. Dobrodošao, Luka. Hvala. Aplauz, naravno. Kad sam te zvala, jel možemo na ti? Ja ću probati. Kad sam te zvala da dođeš u šarenicu, Luka je ovako rekao, na nekoj sam humanitarnoj akciji, otprilike čujem vas sve. E sad, knjiga, mlad pisac, humanitarna akcija. Luka, da li si ti samo običan dečak ili šta uopšte znači danas biti običan dečak? Je li ta iskrenost prioritet? Ne znam, za mene je iskrenost jedan od ključnih faktora da li je neko onako poseban ili ne. A ta humanitarna akcija je, gosti su bili pre par dana kod vas, Srbi za Srbi, ja sam s njim u organizaciji, tako da. Bravo. Emocija, tako se zove knjiga. Ja bih rekla emocije, mnogo je emocija u ovoj knjizi tvojoj i sve su iskrene. Koja je laka, koja je teža? Kako je uopšte došlo do toga da objaviš knjigu? Pa nikada nisam pisao sa nekom namerom da sad objavim knjigu ili da postanem pisac, ali sam pisao za sebe da bi jednostavno sebi olakšao. E tek kad sam onda pomogao sebi, razumeo sebe i svoje probleme, naučio da ih rešavam uz pomoć mog psihoterapeuta Jelice, tek sam onda skupio hrabrosti da to objavim i da pomognem drugima da postanu iskreni, da nauče da oslobode svoje emocije i da rešavaju probleme. Jesi li pomogao? Je li neko rekao da si mu pomogao? To je bio neki moj lični cilj sa ovom knjigom, ne da prodam drugi tiraž, nego jednostavno da pomognem nekom i da znam da je tom nekom pomoć bila neophodna kao što je meni bila neophodna, a nisam je dobio. Dobro, jesu drugari pročitali? Zašto da čitaju knjige? Danas svi pričamo ono, mladi, niko ne čita, svi su u računarima, svi su na Facebooku, na društvenim mrežama. Zašto da čitaju? Pa ja iz svog iskustva znam da mladi ne čitaju, ali da se inače čita, da, definitivno. I mene je ova knjiga uvela u neki svijet poznanstava novih književnosti i generalno čitanja. Ali ovu knjigu čitaju i roditelji, i stariji, i mlađi, i tinejdžeri, jer roditeljima pomaže da nekako, eto, iz perspektive jednog 13-godišnjeg, 14-godišnjeg dečaka vide kako to izgleda, kako se ja borim sa problemima kao što je razvod roditelja, alkoholizam, narkomanija, društvo, ljubavni problemi i sva ta neka razmišljenja koja se verovatno kriju u svima nama, samo što sam ja nekako uspio da skupim hrabrosti da ih kažem, a neko drugi ne bi, a ne znači da ih nema. I svaka ti čast. Da. Što si to uradio. Luka, sa koliko godina si napisao u knjigu?
Ja sam tu knjigu počeo da pišem sa 13 i po godina. 13 i po godina. To je da, to je bila neka kulminacija mog života. Kada su mi se razvodili roditelji, kada sam se preselio, tada sam počeo da pišem. A završio sam je sa 14 i po godina i objavio na 15. rođendan u Čikoja štampi, na sajmu knjiga. Ali vidi. Bravo. Prvo poglavlje je Moj ljubavni život. Drugo poglavlje sa Anđela. Treće poglavlje Sara. Ja to sam već pomislio da su sve nabrojena neka ženska imena, međutim ovo je ozbiljna knjiga, tako? Pa ja u tom trenutku nisam razmišljao da li je ozbiljna ili ne, jer sam pisao za sebe, ali da sam je pisao sa namenom da je objavim, definitivno bih neke stvari promenio. I... Da bi prećutao neke stvari. Ne, prećutao sam mnogo stvari kada sam skapirao da će to postati nešto javno i nešto što treba mene da predstavlja. I zato ova knjiga nema 200, 300 ili 400 strana. Ali verujem mi da je baš šmekerski. Da, za mene je sasvim dovoljno da taj jedan deo, nekako onako najpoznatiji svima, bude objavljen u knjizi i mislim da je to sasvim dovoljno za prvu knjigu. Pa to je ta iskrenost. Mnogo ti hvala, da. Evo, imaš veliki aplauz od nas. Nastavljamo dalje emisiju. Ono što ti najviše voliš. Čuveni Kud. Tebi ide ta najava, ja neću se mešati. Dobro, Kud, Sveti Sava Gračac i sada nam igraju igre iz Vladičinog Hana. Tako je. We'll be right back.
Preslatki ste, kao i uvek. Ljiljo, dobrodošli. Hvala vam. Evo vam jedno srce od naših prijatelja iz Vrnjačke banje, odnosno od Đorđa Licidera. Pa oni su to, jel da? Ima i ogledalce. Ima i ogledalce. Ljiljo, najavljamo koncert. Da. Ovo je naš jubilarni 55. rođendan. Evo, Irena slavi 55 godina. Čestitamo. Hvala, 20. maja, Kombak Vrana, 19 časova. Eto, to je baš dan Slobodane kada je u Šarenici kolektivno venčanje, a uveče, posle svadbe, svi na kolibriće. Jesu dobre ove kolibriće, ali slušaju, moram da pitam. Slušaju. Koliko ovde da očekujemo javnih ličnosti u budućnosti? Zato što znam da skoro kolibri mnogo uvek izađe javnih ličnosti. Neki pevaju kasnije sa lokalnim nekim grupama, neki su radijski, televizijski voditelji. Je li ima ovde? Ima, ima potencijala. Vrlo, oprosti. Ko će da vodi Šarenicu od vas? Vodi Šarenicu. Niko, a? A vas dve, bravo! Ti, četiri, imamo i momka jednog. Samo da vas držim na oku da znam kom je konkurencija, zbog toga sam pitao, inače, da znate. Moraju da dostignu visinu. Moraju da dostignu. Dobro, još jedno da ponovimo, kad je koncert, kad mogu da ih vide? 20. maja, Kombak dvorana, tako je, 19 časova. Šta će pevati sve Kolibrići? Upevat ćemo sve što su Kolibri snimili za 55 godina. Ko je ovo generacija, da se zna? Teško. Teško izgledati. Koja je vaša? Moja je sedma. Bravo, bravo. Svaka čast. Hvala vam što ste bili. Sreće rođendan. Lepo se prijavite na koncertu, budite dobri, lepo pevajte. Ja da to odvedem sad pre vremena, barem pričom, u Grčku, da, izvoli. Ima ona pesma. Međutim, pre nego što većina Srba ode u Grčku na more, na leto, Grčka će doći u Beograd. Tako je. Je li tako, Olivera? Tako je. Dobar dan, Olivera. Dobar dan. Šta će se dešavati tog 12. i 13. taj vikend je u pitanju? Jeste, sledeći vikend, 12. i 13. maj, Grčki vikend na Trgu Republike, otvoreno za sve građane Beograda i Srbije i šire. Od 2 popodne, oba dana, znači subota i nedelja, od 2 popodne do ponoći, bogat kulturno-muzički program, izlagači iz Grčke sa grčkom hranom, grčkim proizvodima, ponuda turizma, sve ovako, svega pomalo. Da počnemo malo pre sezone. Da. Da udarimo čežnju. Da se pripremimo. Dobro. Mi ćemo sada da deo tog duha, malo onako samo... Mi gledamo sada kako to izgleda. Tako je. Osetimo u Šarenici. Ovo je sa neke od prethodnih... Ovo je iz 2016. Te godine je čak padala i kiša. To nije omelo... Što se ne dešava u Grčkoj. Ali verujte, to nije omelo na hiljade građana da slušaju muziku, da igraju, da degustiraju proizvode. Mi smo se oduševili, pogotovo Grci koji su došli, da je toliko ljudi propratilo događaj i uživalo bez obzira na vreme. A prošle godine, 2017. smo imali izuzetno toplo vreme na Grčkom vikendu. Tako da ove godine ne znam, možda bude nešto između, nadam se. Predivno. Hvala vam. Veljko Lojanica je stigao. Ela, Ela. Hoće se suti Ela u Beogradu iz Grčke. Čuće ste na svakom koraku, Kalime. Zašto Srbi vole Grčku? Da li Grci moći da znaju da nam to odgonetno? Ja mislim da Srbi vole Grčku zato što smo mi zaista slični. I sami Grci kad dođu ovde, oni se oduševaju koliko je naš mentalitet sličan, način zabave, muzika koju slušamo, ophođenje sa prijateljima. I oni stvarno kažu da se mnogo lepo osjećaju u Srbiji i vole da dolaze. Dobro, to je dobro. Lep poziv da dođu oni i mi da odemo dole. Zašto da ne? Ali, Anči, Veljko. Pre toga, malo buzukija, što da ne u Šarenici. Veljko Lojanica nam svira i peva. Izvoli, Veljko. Thank you.
nedelja, prvi program Radio Televizije Srbije, Nemanjići, rađenje kraljevine. To sam naučio. Dalje, ne znam. Pa, ostalo je još da saznaš da je večeras poslednja epizoda Nemanjići, rađene kraljevine. Ovaj program večeras u 20 sati. Gledamo insert iz epizode. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Znamo poslednju epizodu Nemanjići, rađenje kraljevine, a sad imamo drage goste iz Bosne i Hercegovine. Laka i Mirela, dobrodošli. Dobrodošli. Mi je malo pao mrak na oči. Izvinite zbog toga šta ću radim od jutros. Ma ništa, dobro, samo lepo je. Samo lagano. Lagano, da. Šta je bilo? Bolan, gdje je zapelo? Gdje ste do sad? Pa nije, evo, svako 10 godina dolazimo na Euroviziju, pa ove godine još vidimo se za to. Ali kad dođete, onda vas onako baš ima. Dođemo u velikom stilu. Nego šta? Koncert. Kada, gde, šta, ko, kako? Koncert je u subotu 12. maja u Sabirnom centru u Beogradu. Dođite. A negdje su izbjeglice, tako se zove klub, negdje su izbjeglice. Dođite u Sabirni centar da se oduzmete uz Laku. Jeste, pa ćemo poslije da se saberemo opet. Ja moram da se saberemo ko nekad prije 10 godina. Ja moram da vam kažem da ste tad bili meni najdraži na tom Eurosongu. Priznajem. Jesi li ti glasao za nas? Nisam imao mogućnost da glasam. Kako? Oduzeli mi mobilne telefone, prekoračio sam limit. Pa onda ne dođemo ti Euro za glas. Ništa, izvinjavam se, ali imate moju simpatiju da znate već 10 godina. Kako smo ovo slago na brzinu sve, ali simpatija sigurno to, moram priznati. I sad ćemo da se setimo toga, da pokušamo da se setimo toga. Radost. Laka i Mirela, pokušaj. Oh,
pokušat ću da te poljubim, a ti se pravi luda. Pokušat ću da te poljubim, a ti se pravi luda. Pokušat ću da te probudim, a ti se pravi luda. Silazi sa čardaka, reko mi je pjevač laka, ne klepeći na nulama, nemoj da se praviš. Ne silazi sa čardaka, reko mi je lično laka, ne silazi sa čardaka, dok ti ljubav nije jaka. Pokušat ću da te poljubim, a ti se pravi luda. Pokušat ću da te poljubim, a ti se pravi luda. Pokušat ću da te probudim, a ti se pravi budna. Pokušat ću da te poljubim, a ti se pravi luda. Pokušat ću da te poljubim, a ti se pravi luda. Pokušat ću da te poljubim, a ti se pravi luda. Bosna i Hercegovina, 12 points. Hvala na podršci, na pljeskanju. Bravo, želim vam puno sreće na koncertu. Bravo. E, sad ćemo mi pokušati da nastavimo šarenicu, a Jelena Kostadinović-Borzor će pokušati da nam kaže sve o novoj kompakt dvorani, a starom domu sindikata i o svemu onom što će se dešavati u narednim mesecima. Dobrodošli, Jelena. Hvala, dobro vas našla. Pokušaću i mislim da ću uspeti u tome. Tako je, posle 10 meseci renoviranja, prošle nedelje otvorena je kompakt dvorana. Da podsjetimo, naravno, to je rekonstruisani dom sindikata. I mislim da će se još dugo tako zvati, dok se ljudi ne naviknu prosto na novo ime. I simfonijski orkestar RTS-a napravio jednog gala večer. Da, tako je, s obzirom da, ne znam da li ste vi prisustvovali, ali mnogo, mnogo Beograđana je zaista napunilo veliku salu Kombank dvorane i pravi spektakl je bio. Dakle, Francesco Tristano, pijanista klasične elektronske muzike i zajedno sa simfonijskim orkestrom, kao što si rekla. I Željko Lučić, koji je svetska operska zvezda. Tako je, i Bojan Suđić pod njegovom palicom i mogu da kažem zaista da je bio veliki spektakl. Mi smo najavljivali i govorili da se kao stara dobra vremena tražila karta više i zaista je tako bilo, ali dobro je što je i za one građane koji nisu mogli da uđu u salu iz polja bio postavljen LED ekran, tako da su i oni mogli da prate ono što se dešava unutra. Kažu da sad izuzetno lepo sve to izgleda. Šta je spoj taj tradicije i nekog modernog? Tako je, tako je. Mi ćemo se potruditi zaista da o sadržajima koje budemo priredili za naše sugrađane pokažemo da je tradicija tu ostala. Dokaz za to je i koncert Olivere Katarine koji ću najaviti za 12. maj. Da, pardon, za 11. maj. 10. maja koncert Željka Vasića. To je opet za neku, da kažemo, mlađu populaciju. Da, kažem, sve su to oni najavili u šarenici. Tako je bilo. Dobro, onda bih ja malo pričala o prostoru. Zapravo, mi smo na 7000 kvadratnih metara napravili jedan multifunkcionalan prostor sa 6 sala. Znate da je bilo 4, dakle sada su 6. 6 sala imamo i kapacitet od 1900 mesta. Ja ću akcentovati veliku salu jer nekako ljudi nju i najviše znaju. Ona je dole ostala na starom mestu, ali je pretrpela značajne promene sa kapacitetom od 1380 mesta, što je manje nego ranije, ali je napravljen mnogo veći komfor. Dakle, razmak među sedištima je mnogo veći, tako da onako baš možete lepo da se opustite i da se uživa, a samim tim i velika sala ima jedinstven audio i vizuelni doživljaj. Audio, pre svega, vjerojatno ste čuli da se govori o toj akustičnosti koja je dobijena jer je sala obložena drvenim panelima sa strane, tako da se sala, velika sala Kombank dvorane svrstala u jednu od najakustičnijih sala u regionu. Osim toga, sve u svim salama imamo silver screen platna koja omogućava i kristalnu jasnu sliku i ne klaserske projektore koji doprinose, da kažemo, i toj rezoluciji. Svetski. Zaista svetski. Ali ja moram da pitam, samo da vas zaustavim za sekund. Juče su mi uzimali meru za dela. Moje noge su 1,20 m, verovali ili ne. Ima li mesta za mene sad u toaletu? Svakako da ima mesta. Ima za sve. Ja znam gde ću doći. Nastavite. Naravno, da. Ono što moram da kažem jeste da sala ima 6 izlaza, dakle, što je jako važno. Dakle, ne bi trebalo da bude preterano velike gužve. Kako su dosadni programi? Ne. Ne,
nego kada se napuni sala, ne bi trebalo da bude velika gužva prilikom izlaska. Ono što bi posebno istakla jeste i pokretljivost bine koja je prilagođena za različite sadržaje. Dakle, zato sam rekla na početku multifunkcionalan prostor, jer ćemo u velikoj sali, ali i u drugim salama moći da imamo dešavanja različitog tipa. Dakle, i pozorišne predstave, i filmske projekcije, kongresna dešavanja, festivale, koncerte, i baš zato ta pokretljiva bina to govori. A ono što je kuriozitet, dozvolit ćete mi, jesu i apartmani koji se nalaze iza bine, koji su specijalno napravljeni za naše izvođače. O, to je lepo. I za svetske zvezde, da. A ono što je svetska najbolje... Svetska zvezda Miloš Biković i Antonio Banderas, tako? Jeste, i to u filmu? Da, i to u filmu Izvan granica realnosti. Premijera je bila pre nekoliko dana. I ja bih sada vašim gledalcima da podelim 5 puta po 2 ulaznice. Najbrži gledalci koji se jave, moći će... Najbržih 5. Nekoga naravno da povedu. Večeras u 20 časova u Combank dvorani. Telefon 011-655-2555. Javite se, 5 puta po 2 karte, Combank dvorana dodeljuje za film Izvan granica realnosti. Dobro? Jeste, i to nije naravno jedini film na našem repertoaru. Također bih istakla film Dovlatov sa našim glumcem Milanom Marićem. Govorio nam je tu bio Šarenić. Eto, i to je već poznato, ali da kažem da je na repertoaru zvanično. I ono što bih najavila u narednom periodu, pošto je zaista bogat repertoar, osim ovih koncerata, zaista taj filmski repertoar 17. maja počeće da se prikazuje u našem bioskopu i film Deadpool 2. Dakle, Stefan Kapičić tu tumači lik Kolosusa. To moram i da pročitam, da ne pišem. Mi koji idemo u igrice znamo ko je Kolosus. Tako je. I naravno imaćemo i posle toga nastavak franšize Star Warsa. Tako da zaista jedan bogat repertoar. Pa, izvolite. Nađite mesta i za Odžilu, jer mi smo u Šarenici ponovo našli mesta za naše drage goste. Odžila, ponovo za vas. E sad, nešto nećete verovati, a to je, verovat ćete da Šarenica postoji 14 godina. Međutim, ovo su ljudi iz naše klase, ovo su nam klasići, Nikola Bulatović i Milan Antonić. 14 godina!
Oni igraju u predstavi Cigani lete u nebu. Stvari u mjuziklu, 14 godina, Šenica 14 godina. E ja, ali ja nisam u 14 godina u ovoj emisiji, a vi jeste 14 godina u tom mjuziklu. Momci, dobar dan. Dobar dan, molim te. Sasvim namjerno, ova pesma... Tako je. Je pesma iz filma i mjuzikla Cigani lete u nebu. Tako je. Dobrodošli. Hvala vam, hvala vam. Dobro jutro, dobar dan. Dobar dan. Kako kome? Pa eto, 2004. godine, negde u junu mesecu, čak pri kraju sezone smo izašli sa premijerom i nismo očekivali da ćemo ovoliko dugo da igramo, čak znači 15 sezona, nekih 14 godina. I evo, preksinoć smo imali 299. predstavu po redu. Bravo. Da. I ovo je najava jednog velikog jubileja pozorišta na Terazijama, predstave Cigani lete u nebo, 300. put, 26. maja u 19.30. Kakav ljudi, broj. Požurite da radite karte. Ne znam da li ih ima više, mislim da ih nema. Milane, da se dešava da neko dođe i kaže ja sam bio 2004. Ovo sam sad doveo sina da vidi predstavu. Da li se javljaju ljudi, da li dolaze isti? Da. Dešava se to da recimo neki ljudi dođu po 20-30 puta da gledaju predstavu, što je za nas ono potpuno neverovatno. Uvijek se traži karta više. Ja mislim da je to jedna od retkih predstava, Johnny, koja je sve vreme uvek full rasprodat. Ja sam je gledao 299 puta. Da, 299. Ti si najbolji svedok da nam kažeš je li dobra ili nije. Da, kao pa kakva je? Evo, možete videti neke kadrove iz naše predstave. Ona je uvek ovako nadahnuta, puna energije, kao što i taj narod i nosi. Tako da, eto, trudimo se da... Vrlo malih promjena je bilo u ansamblu. Par ljudi je odigralo maltene, kompletno svih, evo, nepunih 300. Pod broj 1 to je Ivan Bosičić koji igra glavnu ulogu. Odigrao je svaku. Svaku je odigrao, a mi smo se pomalo i menjali, ali u suštini smo sigurno preko 295, baš što se tiče Antonića, kolege mog Milana i mene. Ja predlažem da čujemo, sad smo gledali sjajni kostimi, veliki ansambl, čestitam na tome, ali Odžila ponovo, pa se vraćamo u razgovor. Može, dogovoreno. Jehal Cigan. Slobodna emocija, tako, valjda zato i volimo i vašu predstavu. Ovo je predivna pesma u ovom delu predstave, to je kraj prvog čina, moj lik odlazi u klub.
Tako da sam ja imao prilike sad da je čujem u celosti, tako da je predio. Eto, posle 14 godina sad znaš napokon kako sad, se završava. Sad znam kako se završava prvi čin. Da vas ne pitam da prevodite o čemu se radi. E da, to teži smo. Naučili smo već svi nekako koliko je musical zahtevna forma. Nikola, jednom ste rekli da kao prvo vam je to malo zbog sudate možda bio problem, ali dvojac. Dve uloge za jednu, sad nemate problem sa tim, tako je. I na Fantoma, mislim, pre svega. Pa, davno je to bilo dok sam još bio mali u pozorištu, tamo neke 94. 5. znači ima tome mnogo. Nekako kad dođe mlad glumac, malo mu je bez veze, sad neko igra istu ulogu kao i on, kao šta ćeš sad tu. I uvek nekako meriš, gledaš, ja sam bolji, ti si loši ili obrnuto. Ovo je bolje uradio, kako ću ja sad to da uradim. Kako godine prolaze, tako dolazimo do toga da, evo kao što čujete po mom glasu, promukao sam. I jednostavno je neminovno da je pomoć prijatelja više od onog 50-50. Znači 51-49 u korist one druge strane. Jednostavno vam je ta pomoć potrebna i jako je dobro u tako velikim produkcijama kao što mi imamo u pozorištu na Terazijama, da jednostavno imate alternaciju za svaku ulogu. Ja je bukvalno imam u svakoj predstavi. Znači i za Fantoma, poslednja predstava u oktobru prošle godine kao velika predstava koja je izašla, i u Čikagu, i u Cigarima. I tu ste zajedno vas dvojice. Tako je. Tu smo zajedno, čak u Čikagu smo, mi smo isto alternacija. Da. Tako da je. Pomažemo jedan drugom kad treba. Da. Dobro, mi štitimo našu publiku. Prvo, nisu jeftine karte, moramo da priznamo, i veoma smo popularno pozorište i zaista ako se otkaže neka predstava dođe do ozbiljnih problema, da ljudi zamene karte i slično, tako se mi trudimo da, čak smo i na stand-by-u, to imamo novo pravilo pozorišno, moramo, svako ko ima alternaciju, moramo da budemo pristupačni pozorište tog dana do 6 sati, da za slučaj mora da se uskače, da pomažemo spasiti. Da, i moram da kažem da ipak više za u Chicago gde igra Antonić, tu se malo više traži karta, tako da Pa baš ste prijatelji. A ko je glava luda? A ko je glava? A da, to je moj reditelj, da. To nam isto je jedna od omiljenih predstava, malo pre smo baš komentarisali. Pozivamo publiku da dođu u što većem broju, pogotovo sad pred kraj sezone. 10. maja. 10. maja imamo, da, glava luda. Rekite skupe karte, redite za sve pare. Pa, da i više. Moram da kažem, za Fantoma nam je bio supervizor iz Londona, direkt iz Weberove agencije, i mi nismo verovali kad smo ga videli, nismo ni znali upravo, ali nismela da nam kaže da bi smo sedeli pre vremena. I čovjek je bio oduševljen, zaista. Oduševljen. I jedan veliki aplauz za 299. pa bit će i za 300. Tako je, hvala. Naravno. A mi moramo da odjavimo emisiju. Mi moramo, da. Mi moramo lagano da odjavimo u šarenicu. Ana, odavde. Izvoli, ovo je kamera. Da čestitamo slavu još jednom danas svima koji slave Đurđevdan. Nadamo se da ste se lepo proveli u ovim prepodnevnim slavskim satima sa šarenicom. Svirat će nam za kraj jedno užičko kolo za sve domaćine i za sve goste. Polako, Dene. Dejan Jevđić i njegov trubački orkestar. Ono što ja hoću da vam kažem pre nego što Užičani daju pečat i uzmu glavnu reč ovoj emisiji jeste da vam se zahvaljujem što ste preko 2 meseca sa nama i što ste i dalje odlučili da Šarenica Radio Televizije Srbije bude najgledanija emisija u prepodnevnom segmentu svih televizija subotom i nedeljom. Nemojte to zaboraviti, a tek smo počeli. A mi vam se zbog toga zahvaljujemo. Volimo vas najviše na svetu. Kraj Šarenice. Užičani, sad!